A kada političar vređa drugog političara, to se nekako smatra uobičajenim. Međutim, kada političar uvredi suprugu predsjedničkog kandidata uz to novinarku, to ima vrlo specifičnu težinu. Iz ove priče s početka nedelje isplivao je na površinu problem slobode novinarskog izveštavanja. Ono što je bacilo veliku senku na potrebu Nataše Jeremić da se odbrani od teških optužbi jeste činjenica da predstavnicima nekoliko medija nije bilo omogućeno da izveštavaju sa njene konferencije za medije. Situacija ispred izbornog štaba Vuka Jeremića bila je na ivici ozbiljnog incidenta, jer štab nikako nije želeo da pusti u salu Dragana Vučićevića sa čijim je tabloidom Jeremić već u sudskom sporu. Naš stav je da konferencija za štampu, kad je jednom sazovete javno i kad u startu ne ograničite pristup, onda ona treba da bude javna. To ne znači da ja ne razumem možda motive. Nataša Jeremić se rasplakala, hteli su da je zaštite od neprijatnosti. Međutim, to ne znači da ja to mogu da opravdam. Izborni štab je svoj postupak opravdao time što se neki mediji navodno nisu akreditovali, a Nataša Jeremić je za neke od njih rekla i da nisu novinari. Ne možemo mi da odričemo ljudima pravo da se zovu novinarima zato što nam se ne sviđa njihovo novinarstvo, pa čak i ako oni nekada krše kodeks novinara. Znate, svi mi pravimo greške i fer je da te greške, bilo da se neko izvini za njih ili ne, može se živeti i posle grešaka. Poređenja radi, iz pres službe vlade Srbije obavestili su nas da je čak 950 predstavnika medija stalno akreditovano za izveštavanje sa svih događaja koje organizuje vlada, ali da i svako van tog spiska uvek može pratiti događaje ako ga redakcija akredituje. Ovo nedeljni postupak izbornog štaba Vuka Jeremića nije novitet u Srbiji. Pre nekoliko godina, novinari jedne privatne TV produkcije bili su prvo mesecima onemogućavani da postavljaju pitanja tadašnjem predsedniku Borisu Tadiću i gradonačelniku Beograda Draganu Đilasu. Na kraju im je bilo uskraćeno pravo da izveštavaju sa događaja na kojima su se pojavljivali Tadić i Đilas.